Znate kada dolazi Allahova pomoć? Ne kad je mi očekujemo, već kad nam je najteže. Pa kaže da je svoje poslanike, alejhimu selam, stavljao na kušnju do te mjere da nisu mogli izdržati više. Do te mjere da su uzvikivali meta nasrullah, kad će Allahova pomoć. Poslanici nisu mogli više na ivici. Meta nasrullah, vapaj, vapili su, nisu više mogli. Čuo se vapaj, meta nasrullah. A onda Allah Dželešanu u njima kaže: ala inna nasrallahi qarib. Zaista je Allahova pomoć blizu. Zašto tada? Zašto tek posle vapaja? Zašto tek kad više ne mogu? Pa zato što tek tada imate pravo, braćo, na Allahovu pomoć. Tek kad više ne možeš. Zašto bi dobio pomoć ako možeš još?